Super, hvala. Sam uzbuđena, srećna sam što moja koleginica i kolega ima još jedno krštenje, dao Bog, velika familija, neće samo rađaju deca i to je dobro. Znači ste vi nacionalno htjelate da čaram? Naravno, ako bude neko želeo, tu se bude. Da, mi što najviše volite da se čaram na ovim stvarima, kad ste kod kolege. Najbolje se osjećam kada mogu da ispunim želju slavljenika i slavljenice, ljudi domaćina i kostima. Koliko je pesma vam najviše traži? Ne znam, verujte mi da ne znam, različito je to. Slučaj. Kažu da je specifično kada su pokloni u pitanju, da je možda najbolje da se ta koverta pokloni, da se mami i tati prepusti, eto šta će dete da dobije, jeste se vi... Dobro, znate šta, ja sam neko ko zna običaje i shodno tome sam se ponašala. I ne bi baš da pričam ja. Ok, kolege, hvala vam za to.